Direktore, danas je 12. novembar. Vi ste krenuli u realizaciju ovog prvog, da tako kažemo, od nekoliko projekata u okviru KFE-a. Evo nas u Dobrodolskoj ulici, to je poslednja ulica u ovoj fazi. Upravo tako. Poslednja ulica, očigledno je da se ovde žuri da pre nekog prošlih vremena da se sav posao završi. Nažalost, postoje zakašnjenje od skoro mesec dana, ovo je dosta sve trebalo da bude gotovo, ali iz nekih objektivnih ili subjektivnih razloga postoje, kažem, to zakašnjenje. Ja se nadam da će izvođač radova ubrzati maksimalno sve ove radove kako bi završili, kažem, tu prvu fazu ili zamenu azbestne mreže iz prve faze nekog našeg plana. Očekujemo, naravno, da što pre napravimo tender za drugu fazu i da na proleće, kada bude lepše vreme, nastavimo zamenu azbesta. Taj spisak je dosta dugačak i sigurno je od 10-15 ulica gde ćemo raditi, ali kažem, najvažnije za sada da se ovaj posao završi i naravno se da će biti još uvijek lepih dana da možemo da vratimo u bitno stanje, znači sam ovaj prekop mora i da sa sad. Samo da podsjetimo, ovo je Dobrodolska ulica, ima tu i ovih krakova, da tako kažem, gde radite, ulice su tesne, veoma se teško radi. Koliko će metara ovde biti promenjeno? Znači, Dobrodolska ulica, negde oko 600 metara sa ovim sokacima. Kao što ste i sami rekli, vidite da ovde tesni su ovi sokaci, ova ulica, jako je teško da se radi, mehanizacija jako teško može ovde da se koristi i sve je to razlog što nekad ne ide sve po planu, znači ti radovi se odvijaju sporo, ali kako god, to su uslovi koje imamo i mi jednostavno moramo taj posao da završimo. I ja stalno ponavljam, radili smo ulice gde smo imali veoma često barovi ili bukvalno svakodnevno. Znači, jednostavno došlo je vreme da u nekim ulicama moramo da zamenimo vodovodnu mrežu kako bi poštedili neprijatnosti sve naše potrošače, na kraju krajeva smanjili troškove koje ima vodovod u održavanju. Vidim komšije zadovoljno razgovaraju sa vama, hvale radnike, hvale vodovod, sigurno da je ovo za njih izuzetno važno. Jeste, svi oni znaju da bukvalno ako majstor svaki dan dolazi ostaje po sat dva bez vode, to je neprijatnost i ljudi shvataju da je neophodno investiranje. Verovatno i oni trpe možda neke male probleme, tipa evo ima buke, ima prašine, ali kao što vidite svi oni pozdravljaju ove radove, znači poželjne su investicije i te kako ljudi to shvataju. Dakle, kada, rekli ste, se kasni sve ukupno mesec dana, a kada će ovi radovi biti završeni? Ja očekujem da bukvalno za nekoliko dana bude završena glavna mreža, ali time nije završen sav posao, znači ostaje prevezivanje potrošača individualnih, znači ima tu još dosta, dosta posla i ostaje vraćanje u prvobitno stanje. Meni je teško da sad dam neku prognozu kada će sve to biti završeno, jer vodovod nije direktno izvođač, mi vršimo nadzor nad ovim radovima, ali nismo direktno izvođači, tako da ne možemo direktno da utičemo. Ono što smo za sad uradili jeste neka pretnja da ćemo tražiti podizvođača da uradi o trošku glavnog izvođača, ukoliko to u skorije vreme ne bude završeno. Imate još jedan detalj koji je ostao u 37. diviziji. 37. divizije kao i Rogoz i sve ostale ulice, već sam rekao, znači ide jedna procedura puštanja vode, ispitivanja čitave mreže, znači gde komisijski pravimo zapisnike da li je sve u redu ili nije. Ukoliko ima bile kakve primjerbe, dužni izvođač radova da to otkloni. Posle toga ide dezinfekcija mreže, uglavnom je to radio Zavod za javno zdravlje koliko ja znam, i na kraju sve ovo što sledi, kažem, asfaltiranje. Znači, nekoliko faza u čitavom tom procesu i ovom poslu postoji. Dakle, vi ste spremni da kad se ovo završi da vratite, kako se kaže, u prvobitno stanje, da asfaltirate ove delove koji su iskopane? Upravo tako, ono što izvođač radova ima tu obavezu, da. Znači to stoji u ugovoru i svakako da ćemo na tome insistirati, znači tu apsolutno nema popusta. Očekivali smo, kažem, da ovih dana bude sve završeno, ali očigledno, kažem, jeste, bit će završena glavna mreža, što jeste i najveći deo posla, ali ima dosta tog posla, pre svega zato što će se raditi o ručnom iskopu, znači to iziskuje još poprilično vreme. Dakle, bila je ova zaokružena priča o KFE-u, ovom prvom projektu, to je zamena azbestnih cevi. Generalno, vaša ocena? Zadovoljni smo što su radovi krenuli. Dugo smo čekali, znači neki 6, 7, 8 ulica sa najviše problema su praktično rekonstruisane i ti problemi su za nama, pa ako tako gledamo, jesmo zadovoljni. Ja sam već rekao šta je problem, zakašnjenje za sada u nekim granicama podnošljivosti, naravno se da nećemo tu preterati i još uvijek nemamo tender za drugu fazu, naravno se da će to tokom zime biti završeno, znači očigledno ne ide sve onom dinamikom kojom bi mi želeli, znači apsolutno sve te probleme koje imamo želimo što pre da eliminišemo. Znači, opšta ocena, u redu je, radi se,
nešto se dešava, ali kao što se to u Srbiji uopšte dešava, sve to ide sa nekim zakašnjenjem, opravdanim ili neopravdanim. Direktore, radnici čekaju da nastave, da ne bude da smo vi krivi za kašnjenje radova. Mnogo vam hvala za ovaj razgovor, s obzirom na to da na ovakav način zaokružujemo jedan važan deo vaših aktivnosti u okviru tog KFE projekta. Da, znači mi smo, kao što sam rekao, jedan manji deo posla uradili. U sledećoj godini nas čeka još mnogo, mnogo posla, mnogo investicija i na kraju krajeva to za vodovod, čini mi se, nije ništa strano. Mi smo svake godine odvajali mnogo sredstava, investirali, valjda to doprinosi dobrom funkcionisanju čitave firme i kažem da bi na kraju krajeva naši sugrađani bili zadovoljni. Da samo podsjetimo, kada ste počeli, koliko ukupno metara? Nešto preko 3000 metara, znači ukupno u ovoj prvoj fazi je zamjeno vodovodne mreže. Krenulo se negde u krajem septembra meseca, znači zavisi koji datum ćemo uzeti, da li uopšte obilazak terena, sečenje asfalta ili kopanje, ali kako god. Znači, evo, radovi su pri kraju, znači iz te prve faze i kako bi to rekli, pa idemo dalje u sve ove probleme koje možda imamo ili nemamo.